za deco iz Slatišta bio pripremio jedne zimske debele čizme i bio se pripremio jednu skočicu, lopticu da mogu da se igraju i bio sam pripremio slatkiše. Ja sam pripremila slatkiše i neku majicu i neku trenerku. Mi slavimo učenje. Najčešće kada smo sa decom, želimo da ono što smo sa njima istraživali ostane za uvek. Oni su deca grada Novog Sada, a deca grada Novog Sada su deca koja borave u toku dana i u svratištu. I mi idemo tamo da im pokažemo ono šta smo naučili i šta bi želeli da i oni istraže. Jer to su neke stanice u Novom Sadu gde možemo da menjamo svet, a i možemo da rastemo uz to, tako da će se uvek sećati ovog perioda i načina na koji su izučavali, proučavali, istraživali i dolazili do saznanja. Svratište broji preko 500 korisnika, koju čine deca do 19 godina iz socijalno ugroženih porodica. Nova godina mami osmih na lice mališanima, a novogodišnji paketići su nešto čemu se svako dete raduje. Gledat ćemo da bukvalno tih poslednjih dana oko nove godine, baš zbog tolikog broja dece, do tad i traju razne akcije prikupljanja, da im podelimo negde 29. i 30. i da bude uglavnom u svratištu napravimo žurku neku dnevnu za njih. Okićena jelka, evo počeli su po prozorima da crtaju razne motive novogodišnje, tako da u suštini bude ovde jako lepo, bude puno dece, bude dosta izazovno da sve to ispratimo i to zato što kažem, jako je veliki broj dece, veliki broj paketića. Kako kažu u svratištu, korisnicima je najviše potrebna garderoba, sredstva za higijenu, pelene i dohrana za bebe. Sugrađani mogu donirati svakim danom od 8 ujutru do 8 uveče u prostorijama svratišta na Bulevaru Oslobođenja broj 39.